Neci na majka i brat u studiju, Šimanovcima iskreno su progovorili o paklu kroz koji su prolazili zbog zadruge, a Anu Korać javno isprozivali. Miljana Kulić i Neca, tiktoker, nominovani su za drugari za ovu nedelju, a u studiju kod Dušice Jakovljević nalazi se Necina podrška, majka Milena i brat Peca. Majka je najviše traume doživala, razbolela sam se. I u našoj kući je vladala zadruga, rekla je majka. Budio sam se i gledao je kako plače, nisam je video da se nasmela. Razbolela se, sve smo stresno doživljavali. Što se komentara Ane Korać tiče, verovatno je i ona nečija kopija, dodao je Necin brat. Sve ono sa Borom je bilo katastrofa, sa njegovim psovkama. Rekao je da nas poznaje, a to apsolutno nije istina, rekla je Necina majka.